Žele bi da pozdravim sve prisutne, da se zahvalim Kinološkom društvu Pirot na još jednoj održanoj, to jest na odličnoj organizaciji ove izložbe. Pozdravila bih sve goste koji su došli da pokažu svoje kućiće i da učestvuju u ovom takmičenju. Poželjela bih svima puno sreće i otvaramo ovu izložbu. Hvala.